Pozdrav gameri, danas opet snimamo ARK, drugu epizodu. Danas ćemo pripitomiti, bar se nadam da hoćemo, Stega. Pa, idemo prvo vidjeti sedlo za njega. Da vidimo kaj tu imamo. Rasaur i Pteradon, dobro, nemamo otključano. Ćemo pisati Stego. 15 engram pointsa, dobro. 200 hajda, fibera 110 i vuda 35. To imamo sve. Znači, hajd 200, vud imamo ovdje, ako se ne varam. I fibera 110, i to imamo. Jel imamo tu možda? Imamo. Evo ga, možemo si napraviti sedlo. Da je u pripremi. Odlično. Možemo ga tu ostaviti, poslije ćemo doći po njega. Imamo kaj viška, tu imamo. Napravit ćemo još narko strelica. Ne znam koliko će mi treba za njega. Tako da... Evo, mislim da će to biti dovoljno. Imamo više nego dovoljno. Znači, to već je u ovom. Crossbow, dobro. Uzet ćemo 100 narkotika sa sobom. Obične strele nam čak i ne trebaju, ali nek budeju, za svaki slučaj. On je biljojet, nadam se. Pa ćemo uzeti međuberije. I azulberije. Da imamo nešto kod sebe, pa lako dođemo po to kasnije. Dobro. Jučer je bio jedan tu gore, pa se nadam da je još uvijek. Sad ćemo vidjet. Onda su trajkovi, evo ga. Da vidimo koji je on level. Level 48. To je dosta veliki level, njega bi mogli krotit, ali idemo prvo po vodu, nemamo vode sa sobom. To treba paziti jer mogli bi dehidrirati i umrit bez vode. Hrane imamo. Tu kod naše baze, tu je sigurno uvijek. Odlično, evo je hrane malo. To je to. E sad. Ne znam koliko će mi trebati strijela za njega. Da ga uspavam. Pa ne znam da bi bilo baš pametno
biti da me ne ubije. Možda da ticu tu negdje ostavim, a ja da trčkaram oko ovih vrata. Pošto je tu rupa, mogao bi mu tu da pobeć i gađat ga cijelo vrijeme. Pa nije loša ideja. Cicu ćemo tu ostaviti. Nadam se da ga neće niko dirat. Nadam se. Inventory nam je pun. Možemo ove narkotike ostaviti kod Pere. Čisto da si olakšamo malo. Tako je. Da smo brži. Tu nema nikakvih životinja. Tako da je to u redu. Tu je ovaj kukac koji će me vjerojatno napast. Pa bi bilo dobro možda njega prvog riješiti. Da nas kasnije ne napadne. Pa sad ne vidim ga više. A čujem ga, evo ga. Odlično, riješeno. Opa. Ali, kaj je s tobom? Hoćemo probat njega, nemam ništa mesa. Evo, njega je jedna strela uspavala. Kompi. Ma nećemo sad, nemamo pripremljeno meso za njega. Ok. Ajmo mi natrag na noge smo krenuli. Evo, ovo je prilika. Stego je zapel. Pa možda sad se baš okrenu. To je bitka. Opet ovaj komarac neki šugavi. Dobili smo level up. To je u redu. Kaj ćemo se podignut? Pa ne znam, može inventory da nam više stane toga, da možemo više nositi. Nadam se da više nema tih komarcov, nekih mravcov, letećih. Ovo je dilo, od njega ćemo uzeti meso. Op, malo lag servera. Uzet ćemo to meso već kad je free. Dobro. Tu nam je taj stego. Je. I akcija može početi. Op, op, beži, ja beži. Opa. Malo nam je mračno. Budemo si posvijetili, e tako. Gdje si nam stego sada? Opa. O-o. O-o, fulo sam. Fulo sam prolaz. Sad će on za nama tu. Dobro.
Opa, evo ga. Nadam se da mi ga nikaj neće. Ajmo da vidimo jel si ti sad. Biljojet ili nešto, ili mesojet. Biljojeci, ok, samo da se još malo posvjetlimo. Da vidimo, 70 stupnjeva, dosta je vruće tu. E tako, sad će ovo potrajati poprilično. Stavit ćemo mu puno bobica. I nadati da će čim prije to biti gotovo. Tako da ćemo sticu staviti ovdje iza vrata. Ok. Daj nam sad ti te bobice kaj imaš. Daj mi sad sve. E, tebi možemo staviti meso. Evo, čuvaj nam to. Odlično, evo. Ovo je trajk, level 8. Tu je i drugi, ako jednog napadnemo, drugi će ga branit. To baš i nije neka solucija. Možda sam ga trebao namamit tamo okolo i ovdje unutra. Ali ajde, nadam se da nas tu neće, da nam neće doći divlo ili nekaj da nam napadne i pojede stegova. Ništa ljudi, za sad je to to. Nastavljamo kad će biti pripitomljavanje pri kraju. Pozdrav. Evo nas natrag. Stego samo što nije pripitomljen. Imamo i sedlo kod sebe za njega. Tako da sad samo čekamo još. Par ugriza da si ona jede i to je to. Inače, ovaj, pripitomljavanje je trajalo malo više od 3 sata. Tako da, dugo, dugo. Uglavnom, jede samo međuberije. Tako da, nisam i baš imao puno, a bolje je bilo da je bilo sve puno međuberija. Ali eto. Dobro je tako, visoki je level. Uf, malo nam je tamno. Da posvjetlimo. Evo ga, sad je bolje. Evo ti još jedan narkotik. Još je jako malo ostalo. Tako da evo, svaki čas će se on osvijestiti i biti naš prijatelj. Evo ga. Odlično. Stego, neka ostane stego. Broj 1. To, ovaj sedlo imamo kod sebe. To ćemo odmah staviti. Evo ga. I idemo s njim u bazu.
Spor je dosta, da vidimo njegove statistike. Health 1368, stamina 630, oksigen, food, mail damage 218, moving speed, da, treba ćeš poraditi na tome. Ali to je to, ljudi, Stego je naš. I on bere bobice bolje nego trajk. Tako da ćemo s njim vjerojatno brat u buduće. Da vidimo još tu. Jel se ovak vidi bolje možda? Super. Ovo je super. Ovo ćemo ići pogledat. Kaj ima u ovom laseru zelenom. Možda neko sedlo, ako ćemo imat sreće. Pa ništa. Samo za gradnju. Preposlan se, a to me on prati samo. Ali mislim da bi mogo brže hodat ako malo zbacamo ovih stvari. Ovako uzet ćemo ovo. I ovo. Ostalo ćemo bacit. Pa, možda je malo brži. Eto, idemo prema bazi, ali usput ćemo napraviti neki screenshot da imamo za slikicu za YouTube. Pa sad ne znam koju, kako će to ispast, neku, pa ne znam ni sam, recimo ovak, možda malo dole još, a bit će ok, eto, ta možda, odlično. Imamo planu pripitomiti svakom dinosauru njegov par, znači pošto je muški i ženski, ali za sad, to je s vremenom, za sad će biti samo po jedan, čisto da imamo različite. Evo, Stego će biti dobar za branje bobica, pošto je bolje, brže bere od trajka. Trajk je ovako više za obranu neku, ne znam, vidjet ćemo. Ima još dosta dinosaurova za pripitomiti, pa nek se nađu u našoj bazi. Naravno, jaja se od njih skupljaju, tako da ima to svoje prednosti. U sljedećem videu, ne znam, nisam niš planirao nešto sad konkretno, tako da ćemo vidjeti kaj će ispast. Moram si skupit puno narkotika, pošto sam i sad dosta potrošio. I tako, malo ću vam pokazat kuću, pošto još nisam cijelu. Žao mi je kaj nisam snimal to dok sam gradil, ali eto, nema veze, tako ćemo još širit se i to, pa bit će još videa o tome. I to je to uglavnom za ovu epizodu. Vidimo se sljedeći put, u sljedećoj epizodi. Do tad, subscribe-ajte kanal i lajkajte video. Bok!